Da, moj gost mi se već pridružio. Kažu da je novinarstvo poziv, a ne posao i da novinari retko uspeju da izgrade i imaju nešto osim posla, posebno ako su uspešni. Naš današnji gost i moj kolega Miloš Milovanović uporno opovrgava ovu izreku. Miloše, dobro jutro, hvala ti što si došao. Hvala na lepim rečima, dobro jutro. Da, e pa zbog čega sam ovako rekla, znamo već da si muzičar, to tome. Svaki put kad mediji nemaju o čemu da pričaju, oni objave tvoju fotografiju ovako iz kolarca ili tako nešto. Međutim, poslednjih meseci si se bacio na praktičan rad. Nema, čini mi se, posla i veštine bez manufakture, bez tog ručnog rada. I to je meni nekako uvek bilo blisko. Porodica me uvek i upućivala na to da je dobro znati da sam nešto popraviš, da sam nešto napraviš. I čini mi se da sam tako povremeno sebi davao tog lufta. Sad sam odredio da to bude moja nova normalnost i da neko slobodno vreme i rekreaciju za glavu usmerimo upravo na to. Aha, jesi to za vreme korone shvatio? Pa, i za vreme zapravo je krenulo tu negde sa tim prvim nedeljama i vanrednog stanja i ostalog i shvatio sam da mi je jako, jako korisno, pošto svi oni savjeti uložite u sebe, posvetite se sebi i tako dalje, mi nisu baš išli pre lako. Šta je ovo? Dakle, da kažemo ljudima, ti si počela se baviš solarijom i to je krenulo onako stidljivo, ali onda sam, kako vidim, klip za klipom, video za videom, to je sve onako zahtevnije. Pa dobro, nekako kao i u školi kad napreduješ, je li tako? Nekoliko različitih projekata, ovo je hoklica od šper ploče, od nekih otpadaka koji su tu bili. Napravio sam nekakvu vrstu poličice ili već obloge za mikrotalasnu pećnicu, držač za mobilni telefon. Napravio sam baštinski stočić, onaj drveni malj od malo pre, to sam takođe primetio na internetu. Da, čemu služi taj drveni malj? Pa koristi da stolar može lepo da prikuca, odnosno ono što mu je potrebno, da spoji određene spojeve kao što su ovi ufalcovani, da ne ostavlja metalni čekić trag. Koristi za drvene tiplove i tako dalje. Dakle, za neke malo finije radove gde nije potrebno toliko težine i gde nema metala koji će da ošteti drvo koje posle onda moraš dodatno da obrađuješ ili već prikrivaš. Kako je izgledala obuka? Mislim, nisi samo jednog dana rešio, ja ću sad ovo napraviti. Nikada nisam pobegao sa časa tehničkog. I imao sam sjajne nastavnike koji su me... Kako si osvežio gradivo, s obzirom da je od tog časa tehničkog prošlo... Zato što čini mi se da nikada nisam ni prestajao sa time. Dakle, uvijek je bilo nešto da se napravi. Da li je to bilo od kartona, da li je bilo, ne znam, od papira, da li je bilo neka popravka u kući. Ali onda se desilo da sam selio kuma i kod njega nešto popravlja. Ovo je daščica za seckanje, je li tako? Da. Da sam otišao u prodavnicu, naišao na akciji na neki alat, kupio nešto što nisam planirao i rešio da to stavim prosto u upotrebu, da to ne budu sad samo mašine koje će da čekaju na priliku da budu upotrebljene, nego da ja smislim koja će to prilika da bude. A onda zbog pretraživanja, to ne znam, i alata i ideja, počelo je naravno kako to algoritmi lepo rade, da iskaču razno razne ideje iz celog sveta, i na YouTube-u i drugde. Tu sam počeo da hvatam neke konce, da isprobavam stvari oprezno, jel tako? Došao do toga da me je zavitlavao jedan drugar kako nisam pravi stolar jer imam sve prste. Dva dana posle toga jedan sam prebio, sreće, ostao je na mestu. Da, treba biti pažljiv. Pečatiran sam, da. Da, a čekaj, imaš i radionice, ja sada gledam, ovo ne može da se radi u kući. Krenuo sam u špajzu, ali je to bio pakao za celu kuću, tako da sam onda rešio da pronađem prostor. Sreća i dobro komšiluka kakvog imam, pronašao se prostor jedan koji nije upotrebljena, meni je taman, tako da sad imam i radionicu nedaleko od kuće. Da. A je li ti to u stvari joga za mozak? Apsolutno. Dakle, to kada radiš, onda ni o čemu drugom ne razmišljaš. Apsolutno. Određeni položaj u kojima radim, mislim da čak i podsjećaju na određene pozicije, odnosno položaje u jogi, tako da, da, potpuno. Potpuno. I to i jeste razlog zašto sam se, da kažem, i posvetio tome. Toliko. Je li sada vaš interijer ispunjen tvojim nameštajem? I šta ćeš uraditi kada krenu produkcija da bude veća od onog koliki vam je prostor životni? To ćemo da vidimo. Tu dolazimo do one stalne priče o srednjoročnim i dugoročnim planovima koje je nemoguće napraviti, jer tako oni služe da bi nam se božanstva smejala. Tako da ćemo da vidimo. U ovom trenutku radim stvari koje nekome mogu da koriste. Napravim neki poklončić, nešto
u kući popravim, dakle, uradim nešto što je malo, da ne zauzima mesto i što može da bude korisno. A dugoročni planovi, imaš li ih i da li su povezani sa stolarijom ili ne? Svakako hoću da ovo bude sad jedna trajna paralelna traka kojom ću da vozim. A ostalo ću da vidim. Uživam u trenutku. Dakle, ne želim, pribojavam se da napravim bilo kakav plan, iako imam drugare koji me ohrabruju da to sad postane i neka vrsta zanatskog influencinga ili već ne znam šta. E pa dobro si, dobro si spojio je ovo svoje televizijsko umeće. Ovi klipovi su odlični, ovi koje si snimio. Hvala ti Miloše mnogo. Kada nije u radionici, onda ne ni jedan. Tako je. Već sutra u sličnom terminu. Već, da. Kad mi završimo, vi počinjete. Gde ja sadoh ti produši. Hvala mnogo Miloše. Miloš Milovanović je bio naš gost.